Karikaturista iz Irana Masud Shoja Tabatabai, dobitnik Grand Prix na Kragujevačkom salonu antiratne karikature, i sam je iskusio strahote rata koji je u Iranu trajao 8 godina. On je fotograf i karikaturom se bavi da bi se kroz umetnost oslobodio tih svojih loših iskustava. Svet svakodnevno potresaju sukobi i potreba za širenjem i jačanjem antiratne misije, nažalost, je sve prisutnija. It's really honorable me. Veoma sam srećan zbog ove nagrade, i to ne samo zbog sebe, već i zbog mojih kolega karikaturista koji rade u Iranu i koji takođe veoma vole da pobeđuju na ovakvim takmičenjima. And hope very much to win this prize. Karikaturista iz Turske Omer Kam, dobitnik iz Zlatne, Pavel Kušinski iz Poljske srebrne, Aleksandar Blatnik iz Srbije bronzane plakete. Na salonu antiratne karikature nagrade karikaturistima Konstantinu Sanebergu iz Belgije, Paolu Dal Ponteu iz Italije, Jovanu Prokopljeviću, Milanku Kaličaninu, Muhamedu Čerliku i Nikoli Petkovu iz Srbije dodelili su Kragujevcu prijateljski gradovi Bidgošća, Ingolštat, Bjalsko-Bjale, Siren, Pitešti i Karara. U spisku za nagrade bilo je zaista previše radova, tako da smo se odlučili za ove radove i mislim da nismo pogrešili, tim pre što je prvo nagrađeni rad koji nosi Grand Prix dobio jedan takođe od veoma značajnih autora svetskih u karikaturi, Masud Shojai Tabatabai iz Irana, koji je inače direktor kuće karikature iranske u Teheranu. Tako da u samom Iranu prikazom je preko sajta bio je veoma značajan odjek ove nagrade. Ceo Iran zna sada za Kragujevac i za nagradu koju dodeljuje najboljoj karikaturi. Na 17. Međunarodnom salonu antiratne karikature učestvuje preko 230 autora iz 43 zemlje sveta sa preko 500 karikatura. Posle premijere u Kragujevcu salon će nastaviti svoj put po evropskim galerijama.